Devojačko Milojević, sad je trenutno udata i sad je Milojević. Sad je Pantelić. Dragi gledalci, ponovo se... Ponovo. Šta? A dobro, ja da kažem opet... Dobro, bili smo na reklamama, ajde, ne zabošaj, emisija počela. Dobro večer, dragi gledalci, vraćamo se posle malih ekrana, ponovo u studiju sa nama jednog gosta Boris Pantelić. Šta ti je li? Posle malih ekrana. Dragi gledalci, ništa... Pitam što što? Kažem kako boje gaćima se može. Možemo. To odsutan je zbog nekih obaveza. A moja gošnja večerašnja je Milojević. Krošća, bolje si rekla, brat. Krošća s jabukama. Ajde ovamo, brni si tu izmočenja. Moja gošća. Da povučem još jedan tip. Brate. Moje ime je Kristina Matić. Ja menjam mog kolegu Veljić Andriju. Pa sad ti nakon! Igramo se emisije, ja sam voditeljka, ja je Andrija. Andrija je sad trenutno na putu i ne može da ono... Evo i Suzana može da... Moje ime je Matić Kristina i menjam večeras mog kolegu Veljić Andriju. On je trenutno zauzet i nije mogo da dođe. Moja večeras... I ti da si smeš ovdje? Kako to zmeha? Moje me Kristina. Moja večerašnja gošća je Martina Milović. Dobro večer. Dobro večer. A što ne snimate? Šta da mu radimo? Viš kako lepo počnem, šta da mu radimo? Šta da radim ja? Ješ, damo jednu bombonu. Pa se zakustim. Nikad da sam Davida. Čekaj, ne radite još jednu emisiju Slobodna zona. Moje ime je Kristina Matić, menjam... Hoću nekako da snima, ja ne mogu stvarno. Snimi ga, pa ide u kuhinju pa se smeje bez. Pa to se sve čuje. Pazi malo. To ti sve da bude Pa posle. ne snimaju da ni glavu luska. Znaš se prebližu da ih kada To će sve da bude Kaži kad brdi s prsta ovako. Ima ti se tresu ruke, ćeš pa do ovako. Da je sada vaš narednik. Evo publice. Evo publice. Jo, Zule, bev ti dali, Boga. Da učini se modete. Publika dva čoveka. Ja sam pogledao obezbeđenje. Nastavljamo sa emisijom, ovo su bili mali... Reklame. Male reklame. Da prođe ovdje neko svoj bitter lemon, reklama ili skesa sa prašaka. Pregledajte na YouTube će da imate nešto. Zove mi Proće bez da reklamo, no. Kubaj. Mene nije dobro više. Ajde. Stvarno? Ajde, započnite vas, čekaj, da se Ajde. Pa ja mu kažem ču. Jeli, a koja fora? Znači, izvalili civilice čerko. A kad ona završi kao sljedeći gost ko je? Sljedeći gost to u drugoj... A onda ono tamo... Ne mogu, majke moje, mnogo smiješno. A onda... Ja sam zbog njega si išla. A onda ono tamo njih... Žela bih još da vam kažem, naš generalni sponsor večerac je Šleps. Kada vodiš? Smokić. Kada vodiš? Voditelj je pao u nesvest.
Nisam ja kriv. Ne bre. Papi je bre. Beži ja da volim. Materinu. Sira, ja ti skrenim čupam tu bre. Ništa ti zove, aj, ostaje ti. Beži ne, Čupate mu nas, ja mi muka. Da se zjavim generalnog sponzora, polazite po pini sponzora. Ajde, znači ponovo krećemo. Čega ćutim. Ponovo da snimam. Ispljuva taj Davinski neće da radi. Taj Davinski pobude radi da se ubije. Dakle, mogu neko bude palo ništa tako, će kažemo reklame. Ajde, kreći, ajde. A čim ih zamastite? to mac. Sad više ništa ne smeš. Nisi shvatila, sam shvatila. Znaš, ja... Svaki da dođemo u muku. Pa ne vidimo se etiketa. Nego mete u blizini. Kako ona verga sunca spojuje. Koji je mogu kad obrazi komod. U studiju naše dve gošće, to su Kristina Matić i Martina Milević. I mačka je mjeli, jebe mi sve u pičku. Dobro, to ćete se... U prošloj emisiji stavili smo da je Kristina Milević... A vama ne treba kao ozbiljno. Da! Kao? 2 miliona puta! On se smeje, malo Ne, on se zadne Još 1000 evra za još jednu nadogradnju silikona. Bar se nadamo, pošto je sad čuđeni se narod po putu, možda jedan ima, drugi nema. Publika je danas veoma raspoložena. A pošto vidite, usta su mi tu, naravno. Pa ne, možda ti budu na drugom mjestu. Ajde kamere ne gledaj da boli. Šajte će da smrdi! Ovdje stvarno Gledalci, sa nama ste ponovno u studiju, studio je Slobodna zona, a naši večerašnji gošti su Boris Pankrić i Martina Milević-Pankrić. Naš generalni sponsor je Šveps sa ukusom limunem i Nescafe. Pa nemoj da te gledaš u gledalo, jebo! I naravno, tu je naš glavni lik. Šta pušite vi, gospodine? Bez bucoveni. Bal, crveni, brate, plan. Brate, dobro. Šta ima? Dobro, šta ima, znam. Razumem. I tako